Izložba je deo obeležavanja Evropske godine kulturnog nasleđa. Selfiji su nastali kao rezultat nagradnog fotokonkursa Delimo kulturno nasleđe, koje je trajao od 16. aprila do 21. maja ove godine. Na izložbi je predstavljeno 20 najoriginalnijih selfija nastalih na putovanjima takmičara po čitavoj Evropi. Nakon što smo shvatili da je toliko puno radova stiglo, a da su mnogi od njih bili jako dobri, odlučili smo da napravimo izložbu tih radova, tako da ovo što se sada nalazi pred građanima Vršca je u stvari izložba selfija sa kulturnim nasleđem i izložba će trajati do 18. decembra, nakon čega se seli u Novi Sad. Izložbu je organizovao Kulturni centar Vršac u saradnji sa EU Info Centrom i EU Info Pointom. Ovo je prilika da zaista u onom trenutku kada fotografišu i sebe i prave selfije, da ponekad obrate pažnju i na to šta je u pozadini, da je to neki pravi način da i oni sami vide i dožive nešto što je lepo u tom kulturnom smislu, u smislu kulturnog nasleđa, kada su u pitanju i građevine, i prirodne lepote, i arhitektura, i kultura. Budući da je fotografisanje pametnim telefonima i pravljenje selfija u digitalnom vremenu neizbežno, upotreba selfimanije u promovisanju mesta srpske, ali i evropske kulturne baštine kroz fotografiju može imati veliki učinak na mlađe generacije.